Svetosavski bal u Beču, čiju je tradiciju obnovio i uspešno nastavlja Srpski centar, najznačajnija je kulturna manifestacija i najglamorozniji događaj za pripadnike srpske zajednice u glavnom gradu Austrije. Balska tradicija koja datira od 1846. kada je Miloš Obrenović organizovao slavenski bal u glavnom gradu Austrije, želeći da okupi viđenije Srbe u Beču. Istovremeno je Miloš Obrenović dao i nalog Johanu Štrausu mlađem da za taj bal napiše i primerenu kompoziciju, pa je tako nastao srpski kadril koji je neizostavni deo bala. U susred Svetosavskom balu, koji osim glamuroznosti i tradicije ima vrlo značajnu humanitarnu stranu, razgovaram ovoga jutra sa Brankom Jovovićem. On je član Upravnog odbora Srpskog centra iz Beča. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako izgledaju završni? Jeste li već u završnoj fazi, s obzirom na to da je još koliko, 10-13 dana do bala? Tako je. Pre svega želeo bih da vam čestitam novu godinu, vam i vašim gledalcima i srećan Božić. Tako je, da. Dakle, ove godine Svetosavski bal će se održati 23. januara u park hotelu Šembrun i ovo će biti 23. po redu Svetosavski bal. Kao što ste već napomenuli, on će se izvesti u organizaciji Srpskog centra čiji sam ja član. I ono što je takođe novina jeste što će ove godine imamo ekskluzivnog sponzora MTEL-a, koji je i omogućio da ove godine Svetosavski bal ima u potpunosti humanitarni karakter, to jeste da će od svih ulaznica koje se budu prodali sve ići u humanitarne svrhe, to jest za akciju za dečju radost koja se sprovodi u organizaciji Srpskom centru, a u saradnji sa manastirom Dečani. Oni su odredili koje će u porodici da pomognemo i ove godine će to biti porodica Čukorić i imaće se izgraditi jedna stambena jedinica. To je povratnička porodica na Kosovu i Metohiji. Da. Taj humanitarni aspekt je jedan od aspekata. Govorili smo u najavi kakvu tradiciju čuva i prenosi Svetosavski bal. Šta je najjači motiv za sve one koji žele da prisustuju tom balu? Da budu među viđenijim Srbima, da budu na balu u glavnom gradu Austrije ili da nekome pomogu? Pa, Svetosavski bal ima zapravo više karaktera. Tako da od te s jedne strane tog zabavnog karaktera gde ljudi mogu da uživaju u umetnicima koji će izvoditi svoje pesme na balu. Takođe imaju i tu drugu stranu da će moći da se edukuju. To je dosta zvanica, dosta gostuju će biti iz Austrije. I ono što čini Svetosavski bal, što nosi tu neku težinu, jeste što će ljudi moći da se upoznaju sa našom tradicijom, sa našom kulturom, sa našom verom. I to je ono što mi želimo zapravo da... Na koji način to na balu? Ima li vremena na balu da se uči? Ili se samo igra? Mislim da ima vremena, zato što smo mi napravili jako dobar koncept, odnosno scenariju celog tog bala, gde će ono što smo već napomenuli, to je spoj tradicije i jednog i drugog naroda. Dakle, izvodit će se i bečki valcer i srpske tradicionalne igre. Tako da u tom kontekstu, u toj srpski, ljudi će moći da se upoznaju i malo da vide i naravno kroz priču s ostalim ljudima imaće prilike da se malo i više edukuje na taj način. A i taj treći, koji je zaista ove godine jako bitan aspekt, je taj humanitarni aspekt, gde će ljudi, eto, svako će imati priliku da nekome pomogne. I mislim da je to zaista velika stvar i dobra motivacija da neko dođe na bal. I ko, na osnovu vašeg iskustva, celu godinu čeka Svetosavski bal? Ko je ta kategorija ljudi koja se raduje balu i rado dolazi i nezamenljiv je deo Svetosavskog bala? Znate kako, mislim da su svi, generalno nema, postoji to određena grupa građana koji posebno idu na Svetosavski bal. Mislim da Svetosavski bal ima tu širinu da svakog može da zainteresuje, da svakog može da nađe neku svoju vrstu zabave tamo. Tako da su to bukvalno za, ajde da kažem, široke narodne mase. Dakle, nema određene kategorije koje može. Po pravilu imati i ugledne ličnosti i ugledne zvanice i iz Austrije i iz Srbije. Toga će biti i ove godine. Tako je, da. I ove godine će biti. Dakle, i iz Srbije i iz Austrije dolaze i iz tog razloga i čitav bal će se voditi na dva jezika. Mi ćemo sa srpske strane će Svetosavski bal ove godine voditi naš poznati sportski komentator, voditelj Aleksandar Stojanović. A sa druge strane, tu nemačku priču će voditi Judit Tiber, ona je austrijska novinarka. Dakle, bit će i vremena za učenje i za zabavu, svakako za plesa, za
humanost najviše, čini se. Za humanost najviše, pa da. To je nešto što obeležava ovaj svetosavski bal i ono što bi trebalo, a što sam već rekao, da ljudi najviše motiviše da dođu na taj bal. Da ponovimo, 23. Vi ćete reći gde? Da, dakle, 23. januara u Park hotelu Šembrun će biti održan i ono što je jako bitno, što ljudi mogu da kupe ulaznice ili ukoliko se nađu u Beču ili žive u Beču, mogu da dođu u naše kancelarije Srpskog centra koja se nalazi u 7. okrugu Lindengasse 61-63 ili i ove godine to je isto novina da će ljudi moći da kupe online karte. Dakle, na sajtu www.serbišescentrum.at i tu će moći da nađu sve informacije vezano za... Da se pripreme zapravo. Da se pripreme za bal, da ne dođu nepripremljeni, a najvažnije od svega je da svaka ta ulaznica jeste zapravo humanitarni tiket, odnosno jeste humanitarna pomoć za ono što ste već pomenuli, porodicu kojoj je ovogodišnji bal posvećen. Najlepše hvala što ste bili gostom u programu.